Kakva trava! Pepa i George se igraju u dvorištu. Trava već neko vreme nije pokošena. Mnogo je porasla. Hajde, George! George, gde si? Ne vidim te! George, dolazim da te uhvatim! Pepa i George ne vide jedno drugo. Pepa i George vole da se igraju u visokoj travi. Tata prase namerava da čita svoje novine. Oh, kakav divan dan za lenčarenje. Tata prase voli da lenčari. Zaboga, tata prase, potpuno smo zanemarili dvorište. Kako to misliš, mama prase? Trava, treba da se pokosi. Baš mi se dopada. Ovako izgleda kao divlja bašta. Mama, tata, dođite da se igramo u visokoj travi. Zabavno je. Ha, ha, u redu, hajde svi da se igramo tačkastom loptom. O, sad smo je izgubili. Lopta se izgubila u visokoj travi. Sada je nikada nećemo pronaći. Možda je vreme da pokosim travu. Da, tata prase. Idem po kosilicu. Siguran sam da je ovde negde. A, evo je. Tata prase je pronašao kosilicu. Malo je stara i zarđala. Glupost. Pokosit ću travu za sekund. Izgleda da ipak malo zarđala. A da pitam deku praseta da nam pozajmi njegovu kosilicu? Nema potrebe da zoveš deku. Treba samo malo jače da gurnem. Kosilica tate praseta nije dobra. Oh, znam. Hajde da pozovemo deku. Halo, deka prase na vezi. Zdravo, deko prase. Možeš li da nam pomogneš da pokosimo visoku travu? Oh, naravno. Dolazimo odmah. Zdravo. Mislim da je ovo posao za Betsy. Deka prase vozi svoju motornu kosilicu ka Pepinoj kući. Deka prase! Deka prase! Zdravo svima! Čujem da ima trave koju treba pokositi. Previsoka je. Za moju kosilicu. Ne brini! Betsy će to da završi za sekund. Da li je tvoje kosilice ime Betsy? Tako joj je ime. Zdravo, Betsy. Deko, možemo li da se vozimo na Betsy? Naravno da možete. Uskačite. Razumem, kapetane Deko. Pokosit ćemo ovu travu za sekund. Držite se čvrsto, krećemo. Betsy odlično kosi travu. Ovo je zabavno. Tako, gotovo. Deko, ostavio si malo. O, da. Šta je ovo? O, tačkasta lopta. Hvala ti što si nam našao loptu, Deko. I hvala ti što si pokosio travu. Košenje trave je lako sa Betsy. Sada možemo da se igramo našom loptom. Hvataj, tata. Lopta lepo odskače na kratkoj travi. Hvataj, George. Deka prase. Hvatajte.